Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Piposi moji, danas radimo nešto poprilično drugačije nego bilo koji kontent koji sam ja do sada radio. Malo da se osvrnemo od gaminga i od svega. Mislim da će ovo da bude poprilično zanimljivo, pošto je moj kanal pun nekih, bože sačuvaj, komentara. Znači, ne možete da verujete koliko zapravo debilnih komentara ima na mojim videima. Tako da, vidjet ćemo kako će vam se svidi ovaj video. Naravno, ne zaboravite da roknete like, share i subscribe za još ovakvog kontenta i sličnog. A mi idemo odmah da se bacimo na vaše debilne komentare. Ok, ajmo da krenemo, znači, od najmanje debilnih, aj tako da kažemo. Kaže, Milica Rafailović. By the way, ovo je postavljeno na story, gde sam ja rekao ono da se subscribe i to. Snimaj još streamove, Đura Vrizura. Snimaj još streamove. Kao prvo, kako da snimam streamove? Pa stream ide uživo, ne mogu da uzmem da streamam i da ga snimam ovako kako streamam, šta? Ne razumem. I onda, ispod toga, Đura Vrizura. Ali ajde, ovo je još bio laganica. Kaže, Dragan Davidovac, pre jedan dan. Battlefield, ja sam lepa, ja P, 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 ja sam 12. Ovo je bilo postavljeno na stari neki video od The Huntera, od Lova. Šta je ovo, bre? Ovaj bata, Sabahudin 1, 2, 3, 4, znači je postavljeno 10 komentara, ja mislim, na nekim različitim videima, gde je samo napisao Sabahudin Krustanović. I vjerojatno lajko sam sebi komentar. Znači, ne znam, brate, šta je ovo, bre? Zatim idemo na još jedan lagan komentar. Imran Smajić kaže, Đuro, ostavu Forda. On je najbrživna svujetu. Posavjetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Jo, isto jedan lagan. Kaže Ivana Milica, snimak Mon Baru. Snimaj Mo Bazu. Mislim da joj treba još par koraka i doći će do konačnog zaključka, snimaj Mon Bazu, jel? Idemo dalje da vidimo šta kaže Jovan Milosavljević. Igraj The Hunter Call of Duty. Ovo mi je ono, kad ste imali 8 godina i kad ste rekli, hoćemo da igramo Call of Duty. I kada piše na CD-u Call of Duty. Igraj The Hunter Call of Duty. Joj bože. Šta je ovo, bre? Nemka Adrović kaže, brate, u Feng Shui Murator idite u šumu da cepate drva, ali po noći gde pada sneg. Brate, u Feng Shui Murator idite. Ja ne znam, brate, šta je ovo? Znači, će da idemo ljudi u Feng Shui Murator. Nemojte se zezate, ali po noći obavezno kada pada sneg. Ako ne pada sneg, ne možete da idete u Feng Shui Murator. Samo kad pada sneg i po noći. Obavezno po noći. Ovdje već imamo seriju komentara. Znači, ovo je već kritično. Kaže prvo, Uroš Ivanović, da idemo od ozdo na gore, pošto tako piše. Uzmi retraktor. Uzmi traktor Zetor i uzmi još neki traktor i uzmi Zabole sunce. Što braće, seno i uzmi prikolicu i uzmi 3 pluga i uzmi drljaču i puno tanji ove dve. Tanji 1, 3, 3. Ako kupiš 3 traktora, morat ćeš 3 tanjirače. Uroša, neka šizofrena cepanja rokaju, Posle toga kaže popravi veliku garažu. Dobro, ovdje se smirio, lekovi deluju. Zatim... Ja imam Farming Simulator 22, imam Farming Simulator 15, ima Farming Simulator 16, Jun Farming Simulator, kao tvoj sad što igraš u vode, kosiš, imam puno, imam velike traktora, Fergusona, malog, imam Zetora, imam Rusa, imam Belarusa, imam H3 zvezdice, šta? Ja ne razumem šta je on hteo ovdje da kaže. Idemo na posljednji komentar. Da ima šta je to Uroš Ivanović ima da kaže u zaključku ovog njegovog, šta god da je ovo, vrati. Svaka čast, ja tebe pratim, hvala. I napiši kako se zoveš da prihvati epizode. Nema šta da ti kažem, svaka čast. Hvala još jednom. Imam ja traktor, ako imam Zedera Fergusona u drugoj kao ti što imaš sad da se kosio. Tako i ja imam 29 u traktora Zetora Fergusona. Ne znam šta mu ovo znači u Zetora Fergusona, vrati. Ako ćeš to da se priključim kod vas u parku, primim i napiši mi dole da ćeš da se priključim. Šta? Pošalji broj, možemo da razgovaramo, da se priključim uvek zove stvarno da igramo. Ću da umrem od ovoga,
Eno, kaže Eno, sa vrlo profesionalnom slikom. Đuro, nikad te nisam video, znači boli me glava. Dobro. Ja sam kamper, a ti si lamper. Hahaha, to je vic. Hahaha, hahaha. Veliki pozdrav za tebe i ona tvoja šta. Jo, majko moja. Svašta može da rodi. Zatim, jedna vrlo profesionalna konstatacija od strane Sabrine Cucurigović. Ja je žumance, ime moje im Andreja. Ja je žumance, ime moje im Andrija. Da. A vi se zezate tu i smijete. Sram vas bilo. Im Andrija. Andreja. Nije Andrija. Zatim imamo jedan Trovo edition. Zapratite me na Trovu svakoga dana u 6 sati popodne. Rokamo streamove, znači trk tamo i zaprati me. Zfixl kaže, koja Lukasa? Da meni kod nje pašteta padne na pod, napravila bi građanski rat. Ovaj brat hoće napravi građanski rat, zašto mu pašteta pala na pod? Argeta, bolje bi ti bilo da se pazi šta radiš. Nemoj da vam padne pašteta na pod. Fixl odmah građanski rat. Nema sprdnje. Dušan Petrović kaže, Đuro, drugo žensko neka se zove Anđela. Izvini, pogrešio sam, muško da se zove Roki. A ti si najbolji centar, kino i kraljčina. Đuro, idemo svi, Đura je najbolji. Hvala ti, Dušane. Samo mi se ovo iza toga nije jasno. Đuro, drugo žensko neka se zove Anđela. Ovo je vratno bilo Zark kada smo nazivali one dinosaurice, tako da ima donekle smisla. Ali, izvini, pogrešio sam. Šta si pogrešio? Muško da se zove Roki, okej? A ti si najbolji centar, kino. Kino kao bioskop ili šta, ne razumem. Najbolji sam centar za bioskop. Ne razumem! Ako možeš neko da mi objasni ljudi koji je ovo jezik, napišite mi dole u komentarima, bio bi vam jako zahvalan. I ovdje isto imamo šizofrena cepanja. Dobro, ovo neću ni da čitam ovo na početku, ali kaže, na videu više ne gledam tvoje video, vidimo se sutra. Pa čekaj, ako ne gledaš više moje videe, kako ćemo da se vidimo sutra onda? Taj video nije ti. Onda reka šizofrena cepanja i onda kaže najbolji si. Ok. Ovaj video nisam ja. Ovdje imamo jedan od starijih komentara koje sam ja jako davno screenshotovo, jer sam umro od smeha. Kaže Joker Games. Če vidite ime, odmah vam je sve jasno. Za brže da se puši, meso zapali ogan. Ispod mesa i pobrže ću da se puši. Šta? Za brže da se puši meso, zapali ogan. Ispod mesa i pobrže ću da se puši. Pobrže ću da se puši. Ali zapali ogan prvo, da ti se pobrže puši. Joj ljudi, ako želite još ovog serijala, verujte mi, ima još milion komentara. Milion ovakvih komentara ima. Evo ga. Još jedan vrlo profesionalan komentar. Aleksandar Jović, ovo sam morao i srce da dam na ovo. Ja igram na takoj mapi i mama 28 drugara sa kojima igram. Imam 10 rakiji i kodajna za silažu. Čekajte, moram da idem po vodu. Sad kad sam se malo hidratirao, došli smo do posljednje komentara za danas. Ovaj je, znači, napravio sve ove prošle komentare da ne postoje. Znači, rešio ih je. Bukvalno ih je rešio. Kaže, Petar Klarić. Casablanca sam. Zaista. Boli, gapa nisam, a čuku na bebu 7 sati. Aca, baba, aparati. Bi, baba, beba. Baba, beba je mala. Šta? Šta? Bilo neka pesma, bre, šta je ovo, bre? Casablanca sam, zaista boli. Ovo ja, znači, da sam pijan i da izmišljam gluposti neke reči, boraz, ne bi do ovoga došlo, znači. Zaista boli, gapa nisam, a čuku na bebu. Otkud beba sad u ovoj priči, boraz? Prvo neka Casablanca i onda ga neš boli i onda beba. Kako beba sad? Čuku na bebu. Da stavi sat na bebu. Ali u 7 sati... Aca, baba, aparati. Idemo rime neke
bacamo sati, aparati, ovo ono, a? Ali otkud Aca sada ovdje, bre? Sa babom. Čekaj, da nije bila beba, kako sad baba? Čekaj, 7 sati? A, to kao 7 sati ono na čuku, na bebu što je stavio. Pametan je ovaj zapravo. Ovo je ljudi, big brain. Aca, baba, aparati, bi baba, a baba, beba je mala. Mislim, baba bi, ali baba, beba je mala. Mislim, ne možeš ti, baba 7 sati, Aca, baba, aparati, a beba je mala na čuku na bebu. Kuda ide ovaj svet, brate? Ljudi moji, mislim da bi to bilo to što se tiče ovoga videa. Evo, meni nije dobro, vama nije dobro. Tako da, like, share, subscribe. Pola vas niste subscribe-ovani. Razvaljotka sa skrajzicen. I mi se, familija moja, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live. Imate jedan veliki pozdrav od Kazablanke. Ćao!